Vo japonskite domovi, pred vleznata vrata se nauge amal prostor koji go narekuvajt genkan. Ova je mesto kade što gi soblekuvajt i kade što gi čuvajt čevlite. Dodeka ni koristime kružni tavčinja za reči si se, Japonci te preferirajt da go pravat omletot vo pravo agolno tavče. Vo mnogu japonski kujni ima mal prostor na podot koji se koristi za skladiranje hrana, pijalaci ili što bilo. Na ovoj način se zašteduva mnogu prostor. Namesto posebna mašina za perenje i posebna sušara, Japonci te najčesto investirajt vo mašina što gi pravi i dvete. Mijelnik vrst kazančetovo toaletot. Idejata za dovi mijelnici je jednostavna koga se mijete race, vodata od češmata go polni kazančeto, i potom može da se iskoristi za puštanje voda vo školkata. Kaj Japonci te, duri i banjanje to je porazlično od ona na koje što sme naviknati. Koga sakajt da si ja napolnat kadata, Japonci te prvo se tuširajt, pa leženje to vo kada ime poveka je za relaksacija. Istovremeno, kadite napraveni za ova namena nemaj češmi i vo pomodernite toaleti se polnat od poseben odvod, a temperaturata možete da ja regulirate sami. Golemite rerni što gi ima vo reči si se koja kujna kaj nas se retkost vo japonskite domovi. Najčesto Japonci te imajt mikrobranova pečka so poveka je funkciji, a nekogaš imajt i mala rerna za pečenje riba. Reči si te domovi imajt aparati za pravenje na orizorizo te jedno od osnovnite jadenja vo Japonija, pa ne je ni čudno što reči si se koji dome opremen so poseben aparat za njegovo prigotuvanje. Videjka i japonski te kujni se mali, retko koji kupuva mašina za mijenje sadovi. Istovremeno, Japonci te veruvajt deka, račno to, mijenje sadovi je sekogaš poefikasno, pa ovi mašini gi gledajt kako beskorisni.